Te bude bravo. Ali vamos muito fácil. Laže to neka nisi. Ej, što je svoj? Daj! Lako ti rade, izgubi straša sumnju, ej! A koji ti je to? Nemoj to stišiti uzu. Da, nemamo. To nemamo. Gledam iskidalo mi ovo. Kuće! Dio, kuće! Mario, ajde Mario! Ovaj dio nije tako. Ali u te paše ne bude. Staj posle mati. Lijepo je perik. Šuće. Još sam rekao da si doma.
Otišli do Bireca. Ajde, mamaj gu, Sašo. Lanko! O, Lanko! Čekaj da prijedemo ovo. Samo gu mala, Saša. U delju. Daj malo baš. Čekaj, ja da prijedem tamo. Не чашами, а ти п'єте, тоді чашами. I ovo mi slošim. Daj. Daj čaše. Deme da ovako piješ čaše, ajde. Не чашами, дай mi Saša, дай яко. Da mu donesu s ovom periku. Taki što mi ga objesio. Lisicu i ona teža. Ne, to je tjera izbjesio. Tu ili si su spomenuti gu dam mare. Kad udriš ili tjera. Šta ti smeta? Teško ti je što nosiš lisicu? Ne bre, kako je lisice, da ti to nego i kao... A voliš lisicu ili ne? Bre, mi se čuti. A? Zašto dalje? Ako i treba, a da lupaš? O, da, to. Ne mrzi sam star. Koliko dugo ovako ideš na ove manifestacije i lupaš? Pa hvala Bogu, kako kad. Pročka, kako veselje, ovako nešto. Samo za dobro ja volim ovakve posle. Dobro, svi naši ljudi vole običaje, srpske, tradiciju, Tako je, vidite, to posebno oblačenje Bog ti zdravlje dao, ja i tako tako dalje, ali volim Boga, zašto ti posebno se izdvajaš od svih drugih? Šta tebe privlači kad su u pitanju te manifestacije? Svakaki čas, hvala ovija dečki kad se složile. I za mene, ja što je do mene, imam svoju opremu. Samo što rekao po neki da nam je zeza na kapu, nekako je ciganina, to je za sebe, kakav sam takav. A tako. Hvala ti, pa će po sebi te razgovara oko njega. Ona ja sam dao štrčala isto. Ajde, znaš to. Vratimo u pantalonici. Maki, evo, plašimo ga, šiti, plašimo, gore. Ako nesi skino, evo. Otvorimo
Gurni samo! Gurni bre! Gurni samo! Aj, gdje neka će za prstanje, kao Gutin ima se skida. Nema sile. Tire, ej. Ajde ga dirajte. Zgamal! Aj, Mara, aj, pusti. Lele. Kamo tu? Aj, Mare, pjeta. Zgamal! Če sam besi bre, nema. A, čaše. Evo čaše. A, gledaj se. Vodni ga, Bogne, vodni ga. Ne brine on. Čim ne spušća rep, njemu je strabre. Druga strana ne spušća rep. Ne, Boga, mi ne pušta uopće. Još šta ti ovo? Aj. Ne ti ga taraše. Mara, Svaku kuću mamu. Mara, neće me izjede. Ale, kole, oko, oko. O, Guti! Jesi! Jesi gore! Jedno ga bija! Hajde! Gore! Hajde! Ja ti se objasnim, ej! Kucukacua. Ovaj zna jedan što je, a ovaj igra. Besi kucukacua vidim. Udaraj pa više! Što dao? Gospod zdravlje da vi dade svima. Ogovi da se spiru i da se
A nije to i ovdje, kao da mi ovdje ovaj kraj. Čekaj. Ja sam im rekao ovdje malo da igraju radi te što ovdje napraviti. Ovdje. Ovdje. Ajde, Dicko! Dicko, daj, Saši, Dicko!